tuga, zaista postoje opravdani razlozi da čovjek oseti tugu. Gubitak voljene ličnosti, gubitak nečeg velikog u životu, propast nečega, sigurno proizvodi jedan talas tuge. Međutim, sedeti dugo, baviti se tugom i postati tužan kao trajnu jednu osobinu, to jeste strast. Ima otaca koji kaže, to ne znam tačno ko je rekao, ali lepo je negde otprilike. Onaj ko se bavi sam sobom, on može da bude tužan. Onaj ko se bavi Bogom i drugim ljudima, on je radostan. Znači, bavljenje tugom je zatvaranje u sebe, smanjivanje, učaurenje, zatvaranje, smanjivanje čoveka. Pogotovo mi hrišćani koji verujemo u Vaskrslo Gospoda, u najveću radost na svetu, smrt nije dominantna stvar. Ali imam nekoga boli, ne znam, zub ili neko mesto. Namerno ga malo mislim, nekako, tako i sa tugom nešto. To je namerno čačkanje jednog bola, to je čuvanje tog bola i bavljanje njime i zatvaranje u sebe. I te kako je to strast? To je jedno čudno zadovoljstvo, mislim, to je zadovoljstvo onako paradoksalno opet. Iako je čovjek, kažem, gde, ko voli da bude tužan, niko ne voli da bude tužan. Ali postoji u tom gnjecavom samosažaljenju koje čovjek tada oformi, postoji nešto što u stvari je isključivanje svega, isključivanje sveta. I strast u tom učaurenju, zapravo u vraćanju, u neko izvlačenju iz sveta, vraćanju u neko prvobitno, pokušaju vraćanju u neko prvobitno stanje, i te kako je strast. I te kako je strast i ono prosto čoveku smetamo, urušamo i slobodu i a opet ima ono čemu smo pričali, da ima neku vrstu čudnog zadovoljstva u svemu tome. Taj strah od smrti, on zapravo negde stoji iza tuge, on negde sedi. E, s druge strane, sav taj strah od smrti koji čovjek ima u dodiru sa nekim gubitkom, može da preraste u strast tuge, samo ako čovjek počne opet da misli, kažem ono što se počeo, samom sebi. Onog trenutka kad se vrati, kad se seti vaskršnje radosti, pobede nad smrću koju je Gospod za nas napravio, Hristos, otvorio nam put ka večnosti i dao zaista neviđenu radost. To je stvarno radost pobede života, potpune pobede ko želi. A ko ne želi, može bude tužan.